Dragi prijatelji, u ovom videu želim da vam otkrijem nešto vrlo važno, vrlo veliko i pripremite se za veliki trenutak. Ono što ćete saznati u ovom videu daće vam nadu i sve ono čega ste se do sada plašili nestaće. Radujte se, dragi prijatelji, jer svemu ovome dolazi kraj. I ovo nije nikakva iluzija, ovo je istina. U ovom mesecu sve će se promeniti. Sve ovo što nam se do sada dešavalo, plan o jednom parlamentu u celom svetu, plan o jednoj religiji u celom svetu, nestaće. I to se nikada neće ostvariti. Neće se ostvariti zbog toga što je protivprirodno. Verujte mi, dolaze bolja vremena. Ljudi će se probuditi i već se bude. Dolazi nešto novo, nešto nikada viđeno do sada u našim životima, kao što je ovo što se sada dešavalo nikada viđeno do sada. Ovo što vam ja pričam i ovo što se nama dešavalo do sada, a što mi nismo znali da će se desiti, je napisano još u knjigama sinajskih staraca u 1. veku. Ja sam za sve ovo saznala ovih par meseci dok sam bila u izolaciji. Mnogo sam čitala, mnogo sam proučavala, bila sam član grupe sinajskih ljudi koji prate sinajsku istoriju i manastira Svete Katarine, koja je najveća jedna knjižara na svetu, najskuplja i koju čuva vojska. To što je danas i što je juče i što je bilo prekjuče i ovih dana, sve će da nestane, ali to je sve zapisano u knjigama sinajskih staraca. I sve ovo što je bio plan i što se nama dešava, svi ovi političari koji huškaju na zatvaranje, na maske, svi će da nestanu, verujte mi. Oni će svi da nestanu za vrlo kratko vreme, za par meseci neće više da ih ima. Zato što sve što ovo rade je protivprirodno. Ovo je protiv zakona prirode. Doći će neko ko će da nas spasi iz ovoga. U knjigama sinajskih staraca je sve zapisano i koji su u to vreme još, za sve one koji to nisu čitali, mogu da pronađu i da pročitaju. Oni su još tada gledali planete i postoje knjige i crteži zapisani još u 1. veku. Ono što će se najvažnije desiti ove godine, u stvari ovog decembra, samo za 21 dan, 21. decembra, zapamtite dobro ovaj dan, Jupiter i Saturn će da uđu, će da se konđaktuju i napravit će se kao jedna planeta, jer tako će da se vide kao jedna planeta, bit će zajedno u znaku Vodolije posle 800 godina. Do sada, zadnjih 800 godina, bile su planete sve i ove konjunkcije su se dešavale u zemljanim znakovima. U zemljanim znakovima i u vatrenim znakovima. Sada će prvi put, posle 800 godina, Jupiter planeta i Saturn planeta 21. decembra da uđu u znak Vodolije, koja je vazdušni znak. I sve se menja. Sve se menja. Ne znajući da će sve ovo da se dogodi, što se sada dogodilo, ja sam u decembru, uopšte nisam imala pojma da će se desiti koronavirus i ovo sve što se nama dešavalo, to i sada kao da sanjam da nam se desilo. Ali još u decembru, kada sam snimila horoskop, ja sam napisala da se sve ovo što će nam se desiti u ovoj godini nije desilo 800 godina. To ima i sada na mom YouTube kanalu, taj je horoskop za 2020. godinu i piše 800 godina, posle 800 godina promena. Znači nisam znala da će ovo da se desi. Ali znam da je najveći trenutak kada nam se pružaju sve mogućnosti, kada treba da se okrenemo prema sebi i kada najveću
snagu ćemo dobiti i možda 10 dana pre toga i to će trajati narednih 200 godina zato što će Saturn i Jupiter da budu i Saturn da bude u znaku u vazdušnim znacima. Znači oni će 200 narednih godina da se susreću i budu u vazdušnim znacima, što je potpuno različito od teških zemljanih znakova i vatrenih znakova. Dobit ćemo veliku snagu, dobit ćemo veliku moć, imat ćemo neograničene mogućnosti. Treba da se fokusiramo na sebe i sve mogućnosti da iskoristimo, da se saberemo, da budemo srećni i da se radujemo. Imaćemo još mnogo teških trenutaka bez obzira što će plan za reset i za jedan government i za jednu religiju u ovom svetu potpuno da nestanu. To se uopšte neće desiti. To se neće desiti. Doći će neko ko će da nas spasi i svi ovi političari ovde koji stavljaju ove gaće na usta, trenutno ove masketine, svi će da završe u zatvor. Apsolutno. Svi će da završe u zatvor. Oni će apsolutno da nestanu. Jer to što oni rade nije normalno. Ali doći će neko drugi koji će nas da spasi. On će doći sa promenom 21. decembra. Ponavljam ponovo, zapamtite datum i stavite u svoj kalendar i radujte se, dragi prijatelji, zbog toga. Jer je to najveća promena čovečanstva u zadnjih 1000 godina. Znači 800 godina, ali računajte, u zadnjih 1000 godina to se nije desilo. Igra je završena. Game is over. Finish. Sve će se promeniti. Mi ćemo imati problem, veliki problem u naredne 2 godine, finansijski. Jer su uništili svaku državu. Svaka država je totalno uništena. Imaćemo recesiju, imaćemo te probleme finansijske vezano za novac i tako. Ali ćemo dobiti brze avione gde će, recimo, gde se putuje 10 sati, putovaćemo pola sata. Brze avione, dobit ćemo brzu elektroniku, brzu telekomunikaciju. Vodolija je neko ko predstavlja narod. Vodolija je neko ko predstavlja tehnologiju. Vodolija je neko ko je prijatelj i ko hoće da pomogne. Vodolija je neko ko može uvek da vas zaštiti, kome uvek možete da se obratite za pomoć i na koga može da se oslonite. Za Vodolije konkretno i za one koji su u podznaku Vodolije, ovo je kao, bit će godina, kao da smo ponovo rođeni. Znači, totalno novi početak. Sve što je bilo do sada je bilo drugačije. A to nećete moći da kažete ja ne želim, ja ne mogu. To će se samo desiti. Sve će se promeniti. Mi ćemo biti potpuno jedne nove osobe. I sada neko će da kaže ja pa to neću. Pa neće moći da kažeš neću jer će to samo da se dešava. Međutim, samo će se dešavati pozitivno. Bićemo potpuno nove osobe. Mi nećemo moći da verujemo šta nam se dešava. Oženjeni i oni će postati ili srećni u svom braku, ako su srećni, ako tu nešto ima, oni će biti razvedeni. Oni koji nisu u braku, to je samo dajem primer, koji nisu u braku i koji nisu uspeli do sada da nađu svog partnera, oni će od sada da nađu svoju srodnu dušu sa kojim će da žive. To će prosto da dođe. Ali celo čovečanstvo će da osjeti to. Celo čovečanstvo. Zato, dragi prijatelji, shvatite, radujte se i budite srećni. Ovo je velika nada za čovečanstvo. Ovo je velika nada za sve ljude ovog sveta. Da svo zlo koje nam se trenutno dešava će da nestane. Evo, ljudi se bude. Evo, u Londonu su bile velike demonstracije. Policija ih je tukla, hapsila, ali to nije uopšte bitno. Ti ljudi prihvataju to kao trenutak. Razumete? Ništa im niko neće moći. Prosto mi ćemo kao feniksi da se podignemo i da oživimo i bit ćemo potpuno novi
radujmo se zbog toga jer smo na pragu nove ere Vodolije. 2500 godina era Vodolije. Znači sasvim nešto drugo što do sada nismo uopšte doživeli. I ovo je jednom u životu, znači jednom u lifetime. Znači mi koji živimo sada, to se dešava. Oni koji se budu kasnije rodili, oni neće imati tu mogućnost jer će živeti već u eri Vodolije. Zato vam dajem podršku, snagu i sve, verujte mi da je ovo zapisano u knjigama sinajskih staraca, koji su toliko bili prirodni, koliko su toliko bili obični ljudi, koji su se hranili zdravo, koji su živeli za Boga, za Isusa, za prirodu, za ljude. I jedva čekam da se sve ovo završi i da odem na Sinaj ponovo, jer sada tek shvatam zašto mi je tamo bilo najlepše na svetu. Zašto sam se tamo toliko divno osjećala da kad uveče legnem ja samo pomislim, ja ne mogu to vama da opišem, ja samo pomislim na taj trenutak kako sam hodala Sinajskom zemljom i tim kamenjem i tom prirodom gde je Mojsije živeo i gde su živeli sinajski starci. To je nešto stvarno neopisivo. I svima želim to da dožive. Ja da čekam da se sve ovo završi, da odem tamo i kada to bude organizovano, javit ću vam da idemo svi zajedno, da udahnemo taj vazduh i da se osjećamo stvarno kao ljudi, prirodno. A sve ovo, rekla sam vam, što se trenutno dešava, samo prespavajte i čekajte za 20 dana, u stvari 21. decembar tačno, mada ta energija će se osjetiti mnogo ranije, 10 dana ranije, zavisi ko je kada rođen. Afektovat će sve znake, apsolutno, nema šanse, sve znake će da afektuje. Međutim, era Vodolije je pred nama i to je nešto što će totalno promeniti svet. Veliki pozdrav i uživajte u vremenu koje je pred nama i radujte se.